Je li moguće ovo u mene? Dođi, molim te. Ja sam prazan, više neću da učestvujem. Skura za sve. Ja sam prazan, neću više da učestvujem. Nemojte da me budite, štedite me, daću vam svaku paru koju imam. Sve ću da nabavim, samo mi sutra donesite ljude, dovedite. Neću više da budem, bre. Sklani mi se, bre. Ajde, uništila si me, bre. Skloni se, bre! Molim te, nemoj ovako, molim te. Dođi kod mene, molim te. Pa ko tebe sa, bre? Gdje će da ti dođe, bre? Gdje jebem ti Boga? Opet dobijaš što hoćeš ti! Opet ti dobijaš šta ti hoćeš! Opet sad ti dobijaš šta ti hoćeš! Opet sad dobijaš da ja dođem kod tebe! Evo došao sam! Evo me došao sam kod tebe! Jebem ti Boga, ti jebem u pičku, bre! Evo! Evo došao sam, bre! Makri mi se tamo, ostavi me na miru, da spaviš. Molim te, pusti i dođi, vezi na mene, dođi. O, ljudi, ne maltretiraj me, ostavi me na miru, bre. Ajde, bre, ostavi me na miru, bre. Molim te, smiri se. Hoću da vezim, bre. Maks, ostavi me na miru. Ostavi me! Hoću da legnem pored, ostavi me, ženo Bože, mogu se pogledati. Pa lego sam kod tebe! Lego sam kod tebe, u krevet! Šta mi radiš? Šta hoćeš više, bre? Šta hoćeš više? Ja sam lego u krevet kod tebe! Šta hoćeš više? Šta hoćeš više, bre? Šta? Stani. Hoće da te zapravo... Šta, bre? Smirim. Molim te, ej! Alo! Alo, bre, molim te, preprestani više, se svađamo svaki dan, zbog čega bacaš za to, zbog čega? Šta pravimo od sebe?